A majke mi... Jesam ja... Vas je izvređao nešto. Mene je neko kro traku. Kroj traku? Brate, plavu. Mene neko... Ne. Ja nisam za ovo ovde... Sada je Teodor uzela plavu. O, majko, srat. Ne, ne. Definitivno. Može ovako, ljudi. Evo, stvarno mi se ne obraćate. Ako stvarno ste toliko površni, znači stvarno, brate. Ali, evo, života mi, evo, kunem se. Peđe mi mog. Peđe mi mog. Molim? Ko je Peđe? Moj brat rođeni. Nisam znala. Kažeš Peđe mi, otkud je? Da. Znači, te, brate. Ovo, reakcija, buraz. Znači, reakcija. Ovo, ono, u pozonu. Brate. Šta? Ti si nas nazvao. Ja, ne, nisam rekao da, sam... da si nazvao, pitala sam šta ti znači ta reakcija, ti kao tu blimo si, ti kao daš kao ovako nešto prebačeš. Brate, bilo mi je ono, bilo mi je ono, nenormalno, kao ono, buras, kao, ajmo da se obučemo svi, budemo tipsi, tipsi, lale, po, ja sam ne, ovo... Ne, ajde da budemo, nego, kažem, ja, vidi, ti si... Čekaj, Pablo, ja ovo, rekao, buras, ja stojim i ovako, ovo, i ko, o, da cringe moment, kapiraš, to je to, samo bilo ono, kao buraz. Bukvalno bi rekao, ne bi rekao ni debili, ni krete, nego... Ali meni je to trenutku, brate, majke. Znaš koja je reakcija? Slušaj mi, ona, bukvalno reakcija, buraz. Baš bi to rekao, e, znaš, šta god to značilo, bukvalno, buraz. E, to je ta reakcija. Ne znači ništa i znači šta hoćeš. Ali nisam rekao, jao, debili, vidi ih, retar. Razumeš? Pa ovako ja kad ruka... kažem debili, ja kažem. Kad kažem ste retardi, ja bih rekao, nego mi... Buraz, da, ti me kamiraš. I ko, ko, što? Ko? Ja, brate, stvarno kad sam videla, nisam mogla da pričutim iskreno. Buraz. Znači jebote život. Pa, kapiraš? Ajde da je to radio, da je tu radio, ne znam, tamo nekom debilu, nego tu kao svi blame, on kao dođe, tu kao nešto okreće, kao beči, čudi se našto. Ali, ali nisam se bečio kao besan, nešto kao, vitiho. Nego, ajmo tipsi, tipsi, lala, i boraš, razumiješ, kapiraš, mislim, jev. Majko, ve. Sam rekao, sram vas bilo što, ne mogu. Ja ovde, brate, koji jezik pričam, brate? Vanja, našao sam tračku. Jel mi razumeš na akciju kao, brate. Koji kurac? Da, ništa, ono specijalno kao reakcija, kao, tvoje društvo, tako. Da. I know. Sad ovo... Sad je sve, a ti si me zvao. Ja nije mogao. Ajde, čao, ne, molim te, brate. Stvarno si... Evo, opet, a šta? Ali, ne, a to je upozorno, brate, šok. Ali, ne, brate. Zamisli, ti sad, gled, evo, na primjer, Matore, Anita ovde nešto bacio se nešto... Dobro, e, bi ti sad došao, e, bi tako trebao na Matore, Anita... Matoriću, evo, samo nešto te pitam. Sad, na primjer, ti i Anita sedite tu, bacate se nešto i kažete jedna druga, ajmo budemo, ti budi tipsi, ja ću biti tipsi, idemo ja ovako. Da puše, brate. Mi pok... Puše Vanji Teodora. Šta ti misliš, da smo mi debili, tvoje društvo vredi? Brate, daš koju stakciju ono... napravi, okreće se i gledi kao... Pa dobro, ali ono fazonu... Buraz. Buraz, da. Da. E, sede ovde kao, ja ću biti tipsi, ti se obuci ovako tipsi, ja ću lala, ja ću po... I ja ovo uradim, Matoriću, ovo uradim. Ko? Ti nas vređaš. A reakcija je... Buraz. Ne vređam, šta znači kao... Dobro, vama je sad sve što se pokvarili. Ali to je tako, vre. Sad je meni smešno, ali stvarno izgledalo jezivo, nisi vidio sebe, majke. Jesam ja ovako? Šta jezivo? Kao, kao... Brate, šta radite to? Mislim, ono... What the fuck? Brate, ove mušice grizu kuku ma... Ajmo. Mislim, znaš, ono... Da. A, znaš, ono, ništa. Evo, opet mi reakcija i šta se... Buraz, razumeš? To zna, bukvalno. Da, samo se pogledamo, ljudi, i ono. Koliko sam umoran, ljudi, ovo ne. A moram da istreniram posle, pa crko. Mora oske. Ne, hvala.